Ćaćma, ja inače se neke igre igramo. To se tiko mami i babe. No tako? Da. Tako da idemo prvi tip mame i babe. Ili tatis, ili oca, svejedno. Ja sam babo, ona je mama, tako da idemo. Prvo ćemo kako spavati. A, nešto ne boli. Nasturu, četinu! Nasturu, četinu. A, jesti ruka mekana. Idemo tipovi mama. Gdje si ti do sad? Pa evo me Buna, mala, došla ti na kafu. Hej, gdje si? Hej, čao. To je to od ovog videa, mislim to je to od ovog tipovi učenika. Znači mene učenikom, tipovi mame, babi i tako to. Nećemo... Familije. Da, familije. Sada. Ovo smeće sve tamo. Sada. Ćemo ja i Neđma se nečega igrat, što se bukalo malo igramo. Storica. O... Da nam užas u cijelu. Zaboravila sam se. Bojme ga. Gimnastike. Malo gimnastike. Čeka se. To da se mi malo igra. Evo mi. Malo se to da igra. Daj meni jedan suk. Ne, ne, pa. Evo daj ovako. Slučajno sreo sam te. Zaljubio sam se u tvoje oči zelene. Ajde da probamo baš sve. Tipo poljubim je. Jedan ostav. Nije postoji u videu. Ti bi 26, meni je 69. Ej, so you back. I'm savage. Kasi puri vrđi. Ko može odgledat? Evo tebi ova čiko, meni ova. Tebi ovaj, meni ovaj. Tebi ovaj. Ajde, da probamo ba se i popolju. Gdje je kamera? Sići oni, gdje je po šipu gleda? Bum, hajde ti. Hajmo, ledena, ledena, baba stop. Ledena, baba stop. Ostav čovu. Ledena, baba stop. Ledena, baba stop. Ja. Ja imam dva. Ovo je moj stolić. Ovo ga. Ej, jesi ti dobar stolić. Nema ništa nego ništa. Nema. Sad ćete vidjeti kako izgleda Neđmina obla. Pa i svi dođite u oblu. En, ona je odmah tamo u pored. Svi joj dođite u oblu. Moja čaša. Otkud moja čaša ovdje? Pa ne mi laga. Ne laga mi moja čaša. Ali še jas... Ona moju čašu znači uzima. Može li se ovo... A ne može. Znači ona moju čašu uzima. Moje. Pišite u komentarima kome vjerujete. Da je ona moja čaša ili njena? Moja, moja čaša. Ja sam je platila. Pitaj Belma. Moja je. Belma, kako da je ovo moja čaša? Belma, gledaj. Njena je čaša. E, to vidiš. Nije, moja je. Pogledajte. Nemojte se sad svađat tu zonu. Nije. Eto vidi sekina. Sekina moje. Pa ja volim za moju sestu. Pa ja, ja. Nisi mi ti. Jesam. Jesam. Meni je moja sika. A imam nokat? A vidite. Imam nokat. Ona to mada. Plaka vas. To mada kao je mobitel. Evo vidite imam nokat. Što lažem. Sve što kažete. Samo lažem. Vidite, imam nokat.
Neseser. Šalim se, ovo je samo klej. Sve mi delas klej. Klejčić. To nije klej, to je klej masa. Nije. Klej masa, klej je isto. Sa drugi naziv. Znači više imam od nje videa. Zato što sam pripočela snimat. Ona ima samo 15 videa, ima 16. Ne, no, sad sam više ga snima. Pa imaš sam 15 videa. Zajma. Ja ću pobrala 15 videa. Ja imam 16 videa. Nije ovo mi je 16. Koliko ti je? Zbog Nedmine sestre. Belma je malo glupa. Ti si glupa. Znači ona dole je glupa. Ja sam glup. Pogledajte moj novi nakat, najbolji. Moje, daj mi ga. Sve što... Ajde vidimo, nećemo kako me vidjeti. Šta kucaš? U, ne meni to vidjeti. Pojmaju mene sad. Šta? Neda! Ej, sada me stavio čikova noge, da. Ajde. Pa što kucaš mene? Ne, kucam tako. Pa napisala si. Pa imaš svoj Bona kanal. Ma znam. Što moraš kucat? Pa nema ga tamo. Ne dam! 11 videa imaš. Ne dam! Tako je sad pisalo. Ne dam. 5, 6, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132,